Naša Australija. U vikend izdanju vesti pročitajte. Ekologija povod za obraćanje predsednika Srbije naciji. Inicijativa Srpskog kulturnog centra Mihajlo Pupin za veća prava Srba u Sloveniji. Viktorija usvojila kontroverzni COVID zakon. Srbin iz Sidneja se sprema za šampionsku titulu. Složno, Srpska zajednica Zlatne obale obnavlja svetinju. I još mnogo toga. Potražite vesti u svim većim novinarnicama širom Australije.